Mako da čestitam, jeste proletar tu gde je, ali ono što je važno to je gde smo mi. Tako je. Dakle, kao povratnik debitant uslovno u ligi, mi se nalazimo u gornjem delu tabeli i kako sam ja rekao, od ozgo sad kontrolišemo situaciju. Tako je, bilo bi još bolje da smo uspjeli u Požarevcu i u Inđiji da donesemo bodove, ali šta je tu je, idemo dalje. Ekipa Zrenjanina je malo slabija ekipa, nadamo se... To je njihov problem. Da, da, da. Mene, međutim, malo sam, da kažem, na neki način tužno što naše igračice nisu pružile veću želju. Valjda je to ono najteže kada znate da je protivnik slabije. Uvek su najteže već dobijene utakmice. Tako je, lako ćemo, međutim, dobro, na kraju dva boda idemo dalje, naš cilj se polako ostvaruje. To da nam je neko ponudio da ćemo imati ovoliko bodova kao da, povratnik. Tako je, tako je. Samo napred. Za sada je sve po planu. Sljedeći protivnik je Minakva, ona je lider tabele i Vrbas, dobro, one dele prvo mesto. Nadam se da ćemo barem pružiti dosta otpora. Kako uspevaš kao predsednik? Teško. Mnogo teško. To neću još da te pitam. To ćemo na kraju. Samo napred.